Tri devojčice predstavljaće Pirot na takmičenju Srbija u ritmu Evrope. Pevaće Natalija Toskić, a plesom će je pratiti Lana Sokolović i Jelisaveta Stančić. Ekipu očekuju višemesečne pripreme sa vokalnim i plesnim stručnjacima. Spremat će se sa ekipom koja radi velike show programe, poput Tvoje lice zvuči poznato, Ja imam talenat i tako dalje. Probe će biti ovde, narednih 5 meseci, a onda se vidimo u gradu Vranju. Zašto u gradu Vranju? Grad Vranje je domaćin televizijskog programa. Ukoliko deca grada Pirota pobede glasovima žirija učesnika i glasovima publike, to jest SMS-om, sledeće godine u gradu Pirotu televizijski prenos. Na audiciji za predstavnike Pirota na ovom takmičenju učestvovalo je 30 kandidata uzrasta od 12 do 20 godina. Volim da pevam i žela sam da pokušam nešto novo. Obožavam da pevam i sviram i zaista želim da upišem srednju muzičku školu, pa sam se odlučila da se oprobam i ovde. Volim ples i volim da se takmičim, tako da ovo neka vrsta rekreacije. Pirot je moj grad, tu živim i nekako bila bi baš srećna da predstavim Pirot. Ja sam za ovu audiciju saznala tek juče, prekjuče i onda sam imala samim tim mnogo malo vremena da se spremim i zabrala sam prve dve pesme koje su mi pale na pamet i to je to, uvek sam spremna za pevanje i sviranje. Direktor programa dodaje da ne odustaju od strogih kriterijuma pri izboru učesnika koji predstavljaju svoje gradove. U talenat mladih Piroćanaca organizatori nisu sumnjali ni pre audicije. Kvalitet je neminovan ovde u gradu Pirotu, ja sam siguran u to, razlog je, googlali smo, videli smo šta se sve dešava, šta sve gradska uprava svoje deci pruža od januara do decembra svake godine, vidimo da su to razni festivali, vidimo da su to razne predstave, dakle radi se sa decom što je jako bitno. Ekipa svakog grada predstavlja jednu državu u koju putuje ukoliko pobedi. Koju će zemlju predstavljati ekipa Pirota u Vranju, znaće se narednih meseci. Direktan prenos će tokom godine biti emitovan na Prvoj srpskoj televiziji. Ovaj televizijski format podržavaju ambasadori zemalja Evropske unije, Australije i Izraela.